Kanal Eksplozije vam predstavlja. Poznanici i meštani otkrivaju da je Uroš Blažić bio oduvek problematičan, da je radio šta je hteo, a da je otac rešavao probleme. Meštani tvrde da je Uroš Blažić odranije poznat kao problematični mladić, a kako kažu, voleo je da divlja motorom po centru, a neki sumnjaju da je imao problema i s narkoticima. Uroš Blažić iz Dubone kraj Mladenovca izvršio je stravični masakr, kada je pobio 8 mladih i ranio 14 ljudi u selima Dubona, Malo Orašje i Šepšin. Jedan od poznanika otkrio je detalje u kojima ukazuje na njegovo bahato ponašanje. Znamo ga iz srednje škole, uvek je bio problematičan, ali ne samo da je bio problematičan, već i bahat. Radio je šta je god hteo, a tata je rešavao njegove probleme. Kada su pozvali njegovu majku da dođe u školu, odgovarao bi nastavnicima: ma kakva keva, doći će vam moj ćale da vam sve objasni. Meštani ova tri navedena sela i dalje u neverici, polako i teškim glasom opisuju i prepričavaju kako je došlo do tragedije. Takođe, mnogima i dalje nepoznato zašto je uopšte došlo do krvavog pira Uroša Blažića, koji je donekle delovao prema njihovoj priči kao delikvent, ali nikako kao osoba koja se sprema da uzme oružje i pobije toliko ljudi bez reči. Nama ovde više nema života. Teško je sve ovo što nam se desilo. Porodice se nikada neće pomiriti sa činjenicom da su ostali bez dece, njih više niko ne može da im vrati, rekao je jedan od meštana Dubone. Uroš je, kako navode meštani Dubone, često pravio probleme, a znaju ga i po tučama. Pre nekoliko godina je tukao starijeg meštanina od 70 godina. Deka tada nije hteo da ga prijavljuje, ali je imao masnicu na licu. Uroš je znao da divlja motorom po selu i da plaši ljude da će da ih pregazi. On je sa 10 godina vezivao pse i ubijao ih iz pištolja. Tada su svi znali to, ali niko nije reagovao, nije to dečija igra. Videlo se da nije normalan, kaže meštanin Dubone. Ljudi su ovde previše besni i tužni. Mnogi su izgubili sve i za njih je vreme stalo, nema više za njih reči utehe. Srce iz grudi se čupa, a dan nakon masakra na Đurđevdan njegova porodica slavi slavu. Uroš je u četvrtak otišao iz svoje kuće u Malo Orašje da bi počinio masakr, navodno jer su u tom selu pričali loše o njegovoj porodici. Kada nikog nije zatekao u centru sela u povratku kod spomenika, izrešetao je tinejdžere koji su slavili Đurđevdanski uranak. Od njih je 5 umrlo usled zadobijenih povreda, a 7 ih je ranjeno. Nakon pokolja u Malom Orašju, gde je izašao ispred njih sa Kalašnjikovim i obratio im se rečima: sve ću da vas pobijem, izrešetao ih, a zatim se uputio ka selu Dubona. Zaustavio se kod škole i počeo da puca u 7 dece koje su sedela na klupi u dvorištu.